Kako se nekad pošteno zidalo. Ovo je kao kula. Hvala na obote po propisu, nema to. To su neki ljudi iz sela Dobri Do. A? Iz sela Dobri Do. Da. Dva brata su bili neki bogataši, ali kad je to bilo, nemamo pojma. Ali ovo, pogledajte zidove koliko se debelo. I sve praveno malte ne sa sitan kamen. I kreć, malter, kako je to sve stavljeno? Pošteno? Pošteno, pravilno. Jedva ste srušili, a? Boga mi, stvarno teško. A? Stvarno teško. Koliko dana rušite? Dve nedelje. Dve nedelje? Dve nedelje. Bile i ove dve zgrade ovamo. Da, da. Ali ovo je mnogo jaka kuća bila. Ovo je kuća kao kula. Svaka čast. Planirali se nešto da se radi to ili ne? Pa zbog puta treba da se proširi. Pa puta ne zahteva mnogo. Ne znam. Od ozdu imamo kamen koji je tesan, malo će ga oteremo da ga teremo. Ali je to dobar kamen? Nije taj dobar. A? Ne. Znaš da hoće samo nije koji je tesan kamen.